Lokalna vlast u Nišu se neće menjati, izjavio je ministar financija i predsjednik Ujedinjenih regiona Srbije Mlađan Dinkić. Zajednički stav ministra financija i vicepremijera Srbije Aleksandra Vučića je da tim koji dobija ne treba menjati. Gospodin Vučić i ja smo razgovarali o pitanju Niša i potpuno smo saglasni da sadašnja koalicija treba da nastavi da radi u Nišu, jer mislim da dobro radi. Evo, Johnson Electric će uskoro početi radove na otvaranju nove fabrike u Nišu, gde će također jedan ogroman broj ljudi dobiti posao. Tim koji pobeđuje ne treba se menjati. Predstavnici SPS-a na konferenciji za štampu izneli su stav da je funkcionisanje vlasti u Nišu stabilno. Socijalisti su koalicionim partnerima zamerili na lošoj komunikaciji i nedovoljnom sprovođenju programa.